bogatstvo različitosti, što je negde i karakteristika kulture grada Novog Sada, a ovih dana nam je to veoma bitno. I bogatstvo programa, mi duboko verujemo, oplemenjuje znanje iz oblasti očuvanja, kulturne baštine kao i tradicije. Festival ne bi bio to što jeste, jer mi je naši prijatelje koji su već i povinno sa nama.